Ljubićo, danas je 4. decembar, radimo unboxing jednog štapa, krajnje neobičnim uslovima, ovo što vidite iza mene, košava u Požarevcu, ja sam na terasi i snimamo unboxing štapa koji sam naručio iz Formaxa. Evo ga! Tako je. Delo je potpuno neoštećeno. 4. decembra i krećemo sa otvaranjem. Prvo ćemo ovaj srednji deo. Da otvorimo. Prezno. Taj štap na akcijskoj ceni od 2332 dinara, što zaista mislim da je povoljno za ultralight štap. I samo još da ga pokušavam ovo da otvorim na što neki nežniji mogući način. Evo. Sad možda se izborimo sa svim ovim. Inače, štap je kupio za nedelju dana. To najviše zbog toga što je verovatno bila velika kupa za veliki petak, za crni petak, za veliki petak. Evo, skinuli smo foliju ovamo. Ćemo da ima da ovde možemo možda ovako da izradimo. Teško. Da kažem, verovatno je velika gužba bila u radnji. Sve je bilo 20% popusta i svi su ovde naručivali, pa i ja. Evo, skinuli smo i drugu foliju. Bez ikakvih oštećenja. I sada da vidimo šta smo dobili od bukvalno. Ajde, ovo što bude prema vama. Evo to. Vidite. Ovo vodno se prema dalje, da je. Dobili smo. Dobili smo Formax katalog. Formax katalog za 2020. godinu. Tako. Stavit ćemo ovde, iza. Tako. I sada, ovde na kraju, evo ga. To je otprilike to. Dosta je kraći, kao što sam rekao. Tako je. Sada ćemo vidimo šta kaže. Ovde piše. Formax Tornado Spin 0,5 do 6 grama. Da vidimo šta piše lepo. Tornado spin, dužina 183 cm, 0,5 do 6 grama. FX RD 0111 0111 80. Cena 2990 dinara. Evo je ovako. Cena je 2990, na sniženju je 2332 dinara. Dostavljeno City Expressom za 222 dinara, zaista povoljno. Torbica je onako fina, nije nešto previše kvalitetna, ali nije po meni ni loša. Originalna je od ovog štapa, što je jako bitno. Otvaramo štapovo, dole je došlo ovako razvezano. Samo da nije došlo nekog oštećenja, to mi je samo bitno, zato ovo sve najviše ne radimo, ali ujedno da vidite stavite štap, znači vidimo prvo donji deo. Štapa, evo da ide. Odnosno, hvatio sam gornji deo štapa. Ide. Odlično, sve je tu. Sve je na svom mestu. Tanak vrh. Ali to malo bolje zoomiramo. Dakle, vođica je jako blizu vanka. I kraj, dakle ovdje imamo puno jedna, da imamo da li su odlično su poređene. Iskreno, ne deluje mi toliko ultralight, jer to mi se sviđa, ne deluje mi toliko mekano. Da, sad ćemo da probamo i donji deo. Evo ga.
donji kraj baš podsjeća na ultralight štapove. To je što je ovaj format se zna, njihovo F. Dakle, plastično je ovo ovde, malo se klima, dakle sistem je taj da se celo ovo, ceo ovaj deo se namotava. Ovde imamo oznake, težine bacanja i ostalog. To jeste to, 183 cm, 0,5 do 6 grama. To je u suštini to. Nigde nikakvi, znači put over je sistem, znači donji deo ide preko gornji. E sad, uzet ću ostale, samo da vidimo, karbonske, znači o težini da ne pričam. Dakle, uzimamo ostale rekvizite. Evo je. Mašinica, ako se neko seća, firme ProSpeed, to se prodava u kineskim radnjama, znači ovo je daleko od bilo kakvog kvaliteta, čak i ova ručka, ja mislim da nije originalna, nego je neke druge. Ima čak i neki zvuk. Uzeo sam je samo radi testiranja, jer je prilično lagana. Znači, verovatno je u rangu onih lakih ultralight mašinica da bi pravilno testirali štap. I ovdje imamo metar da izmerimo dužinu štapa. Prvo, ovako delovi štapa. Ako nekoga zanima, evo kad montiramo mašinu, ćemo da je montiramo. Od mesta, znači gde se nalazi mašinica, ako nekog to zanima, meni je to recimo jako bitno jer ja volim da mi ipak imam malo dužinu tu neku. 26,5 cm od mesta gde stoji mašinica, 26,5 cm do kraja štapa, evo ovako. Kad se drži, ja štap držim ovako, znači ne držim ga ni ovako, ne držim ga ni ovako, znači ja ga držim uvek negde ovako, tako da mi se on oslanja na ovaj, da mi je on produžetak ruke, tako kažem. E sad ćemo da stavimo, da vidimo balans štapa. Sastavljamo. Da vam to lijepo pravi ultralight, međutim, posle ću da testiram i vrh, deluje mi vrh, boga mi prilično brz. Eto, ovo je poprilično brzo za ultralight, što mi se, moram da priznam, sviđa. Mala težina bacanja, brz štap, to mi se sviđa. E sad, interesantno, balans na ovom štapu sa ovom mašinicom je, evo, znači, bukvalno ne mogu da nađem tap, evo, koliko se vidi, ja mislim da je ovo idealno, da je ovo idealan balans, znači tačno na mestu gde se drži mašinica. Dakle, eto, Formax Tornado Spin, IM8 Carbon, za sada deluje jako interesantno, kažem. Ono što još, evo, da napomenem, recimo ovdje imamo jednu vođicu koja je ovako sa ovom visokom stopom, kako je to tipično za ultralight. Onda ovdje imamo jednu koja je također sa visokom stopom, pa još jednu sa visokom stopom. E onda, znači te prve tri su, da kažemo, sa visokim stopama, a onda ova treća, a onda dalje, u stvari, četvrta, peta, šesta i sedma i vršna, najposlednja vršna, znači ove četiri su skroz blizu, ovako, ne baš da pokušamo da to... Vidite koliko su blizu, znači nemaju posle toga više tog razmaka između blanka i vočice. Što se tiče same akcije blanka, ja sam ovdje novi štap zakačio ovaj metar. I sad sami procenite koliko je on prilike težak. U meni se osim dovoljno težak da pokaže kako se savija ovaj vrh. Evo ovako,
Kao što sam rekao, štap počinje da se savija maltene odavde negde, još, sa ovih, ne znam sad koliko on može li ovaj metar, stotina grama, recimo. A ne samo u vršnom delu, recimo, nego skroz pozadi, i ta akcija mi se jako sviđa, jer vrh štapa deluje zaista jako. Eto, što se tiče ovog tornado spina, toliko.